Đjoković često urla na Ivaniševića, a sad je otkrio šta zapravo misli o njemu. Pokušava da me motiviše, ali to mu ne uspeva. Najbolji teniser ikada Novak Đoković osvrnuo se na izjavu njegovog trenera Gorana Ivaniševića koji je istakao da je Noleta veoma teško motivisati. Kada se pogleda svaki mogući parametar, stvar je potpuno jasna, najbolji u istoriji belog sporta je Novak Đoković. Ipak, i takva sportska veličina ponekad ima problem sa motivacijom. Sada je isprkijas potvrdio da mu u tome pomažu članovi tima, na čelu sa legendarnim Goranom Ivaniševićem. Uveravam vas, ja sam ljudsko biće puno mana kao i svi drugi. Ja sam blagosiljan vrhunskom teniskom karijerom. On je u pravu. Sada mi treba više motivacije u potonjoj fazi karijere nego pre 5 ili 10 godina. Stvari su drugačije, menjaju se. Imam 2 dece koje imaju 6 i 9 godina. Svaki put kad ih napustim srce mi se slama. Kada odlučim da negdje otputujem, zaista želim da pobedim da bi to vredelo, bi pričao je Đoković i dodao ve. Članovi tima pokušavaju da nađu način da me motivišu. Nisu imali toliko uspeha do sada, ali se trude. Šalim se naravno. Veoma se zabavljamo, sjajni smo prijatelji. Imamo i profesionalni odnos, naravno, ali ja veoma volim Gorana kao osobu. On je bio jedan od igrača na koje sam se ugledao, dolazimo iz komšijskih zemalja, govorimo isti jezik, kazao je Đoković u intervju za Eurosport.